Ova baterija od alata mi puni telefon. Sad ću vam pokazati kako i šta vam sve treba da to napravite. Naravno, treba vam baterija. Treba vam ovaj jedan što se kupuje za upaljače za automobile. Kabel. Treba vam ovaj jedan punjač za automobile što ide u auto. I naravno, treba vam ovaj kabel što će da uključite ovo u ovo. Treba vam malo izoliti trake. Treba vam po meni upaljač, treba vam nož i trebaju vam dve male šajbnice. Samo da vam kažem, ja sve ovo pravim od onog što već posjedujem, tako da ovo nije ništa za neki dugoročni plan, ali za neke prilike kada nemate struje, a imate bateriju od starog alata, malo kablova i malo mozga, ovo se može jako lako napraviti i pomoći vam. A čak i mislim da je jeftinije kupiti alat i koristiti ga kao alat i kad vam zatreba baterija da dopunite svoj telefon, možete koristiti to. Znači imate i alat, a imate i bateriju koja može služiti isto kao power bank. Ajde krenemo. Prvo šta ćemo da uradimo, prvo ćemo da sredimo žicu. Ja sam uzeo 4 metra žice, da li mi treba 4 metra, ne treba mi stvarno, ali da vam kažem, bolje imati malo više nego da vam zafali. Što sam rekao, nož. Nemojte ovo noktima, ja uvek ovo noktima radim i uvek zasečem nokat, uvek se zeznem, evo i sad za malo opet nisam. Krenite ovako fino malo i razdvojite žicu. Razdvojite dovoljno da bude. Odmah ćemo raditi s oba dve strane da možemo samo nastaviti sa poslom. Evo vidite, samo je razdvojen. Drugo što želim da uradim je da skinem ovu izolaciju s ove žice. Evo i možete vidjeti. Ja ću samo ovako zapaliti. Ima pametnijih načina kako se ovo radi, ali ja samo pokazujem ako u sistemu nemate ni alata, ni ničega, imate malo žice i svega ovo što sam naveo, to je gotova stvar onda. Evo vidite kako to lako ide. Sad kad sam to ogolio obe dve žice, sad ćemo da ih razdvojimo u dve otprilike iste dimenzijice, ako mogu tako da nazovem. Evo vidite, ovo je jedna, sad ćemo isto i drugu. Sad ću isto to da uradim i sa ove ovdje strane. Zapaliti, ona se fino malo počne topiti, nemojte puno, izgorećite prste, evo ovako. To je dobro. Idemo ovu ovdje. Sa upaljačem smo završili. Isto ćemo da uradimo ovako sa žicama. Ovako ću fino da ih umotam. Evo vidite kako to ide. Ovako malo, da kažem, iz blizine. I jednu i drugu. Ova se već sama podelila otprilike. Ne bojte se, neće vas struja ubiti. 12 volti, u stvari ovdje je 18 volti, radi sve kako treba. Sad smo taj deo završili. To sam uzeo 4 metra žice. Zato što nekad nema mesta gdje da stavim kad nešto hoću da snimam. I smeta mi sve, smeta mi svaki kablić, smeta mi sve. I onda mi je lakše da ostavim bateriju i punjač, da kažem, 4 metra od mene i sve da bude uključeno u telefon i to je to. Sad kad smo ovaj deo završili, sad ćemo uzeti ovaj deo, što je za upaljač. Prvo što moramo da znamo šta je pozitivno, šta je negativno. U ovom slučaju ja određujem šta je pozitivno, šta je negativno. Ovo je pozitivno, ovo je negativno. Isto tako, kada uključujete upaljač, ovo je pozitivno, ovo je negativno. Zašto sam rekao da ja odlučujem šta je pozitivno, šta je negativno? Zato što uvek, ja lično uvek crvenu žicu označavam kao pozitivnu, a crvenu kao negativnu. Pošto je DC struja, DC struja, morate tačno znati šta je pozitivno, šta je negativno, inače ćete prvo ovo spržiti, ako ne spržite ovo, spržit ćete svoj telefon. Idemo dalje. Znači idemo, prvo ćemo da vežemo pozitivno ovdje. Evo sad ću vam pokažem zašto sam toliko žice ostavio. Da mogu fino ovako da umotam, da to drži kako treba.
Ali naravno ne sme ništa da viri, ne sme ništa da visi, da ne bi došlo do kratkog spoja. Ako dođe do kratkog spoja, onda je problem. Evo vidite kako sam ja to fino sve složio ovde. Sad ću malo da stavim izolir trake. Ne treba više od ovoga, opet nož, pazite prste. Ja nisam pazio pa sam se posekao i to je to. I evo sad vidite, sad ću ovo ovde fino izolirati. Da slučajno ne bi neka žica izletela. Ako žica izleti, dotakne jednu drugu, imat ćete malo veći problem. Zato je uvijek bolje biti pažljiv. Bolje pažljiv i snalažljiv nego u problemu. Evo, ta strana je gotova. Ovo već ima jednu rupicu ovdje. Sad ću proturiti žicu kroz tu rupicu. Evo, vidjeli ste. I sad ću je uvezati ponovo oko svega ovoga. Prvo ću ovako da stegnem ovdje. 2 puta, 3 puta, nije ni bitno. I onda ću da ga proturim ispod. To mora, sve mora biti jako dobro zategnuto, zavrnuto, da ne visi i da se ne cima. Jer to je najveći problem što se tiče struje, ljudi nikad ne pritegnu žicu koliko treba da bude pritegnuto. Isto tako malo trake. Ovaj puta malo više. I sad ćemo krenuti odozdo, da zaštitimo da nema nigde i onda ćemo da umotamo okolo ovako, da to slučajno nikada više ne bi moglo da ispadne. Jedan deo je gotov. Sad vidite kako je ovo fino izolirano, sređeno i ovaj deo je šta? Gotov. Brzo ovo ide. Sada idemo ovu stranu ovdje. Zašto sam vam rekao 2 šajbnice? Zato ćemo jednu da stavimo ovdje i da istegnemo. Ako ima viška, umotat ćemo je oko žice. To sve opet isto treba dobro pritegnuti. I ovdje ništa ne izoliram, pošto ovo ide direktno u bateriju i daleko jedno od drugog. Opet da naglasim, ovo je samo za prvu pomoć, ništa drugo. Isto ćemo raditi sa drugom. Zategnuti. Evo vidite i odavde. Evo je šajbnica. Prebacit ćemo okolo. I sve to fino stegnuti. Samo je bitno da ove žice baš nalete na sve strane. Dobro ih pričvrstite da to dobro drži. Možete malo i trake staviti okolo. Ja lično ne stavljam ništa. Ja volim da živim na liniji propasti. I ovaj deo je gotov. Šta nam je ostalo sad uradimo? Ništa posebno. Imamo bateriju. Vidite bateriju. Minus, plus. Znači, označili smo crveno kao plus, ovu crno-crveno kao minus. Ne smete to nikad zaboraviti. To je najozbiljnija stvar. Znači, prvo ćemo, vidite ovako, da gurnemo ovu šajbnicu ovdje, da je plus. I ona je zaključana. I ovako ovu da je minus. I ona je zaključana. Evo vidite. Ne ide nigde. Ne ide nigde, ne mrda ništa. Šta nam je sljedeće? Imamo upaljač, je li tako? To je to. Ne znam da možete vidjeti svetlo unutra. Znači da radi. Šta nam je dalje u planu da uradimo? Da uključimo kabel za telefon. I tada shvatim da hoću da punim iPhone, a ne moj Samsung. Pošto snimam sa Samsungom, to znači da je došlo do promjene. Ovaj kabel ladim i uzimam kabel za iPhone. Njega uključujemo i sad ću da vam pokažem da li puni ili ne puni.
kao što vidite, ajmo još jedan put da ga isključimo, uključimo, evo ga, puni. Sad ću da ugasim ovaj telefon pa ću da vam pokažem ponovo kako to radi. Evo, isključim telefon, charger, sad ću valjda da pokažem nešto ovdje. Evo ga, znači da puni. Evo mogu vam sad pokazati na mom telefonu, iako snimam, sad ćete da vidite. Sad ćete da vidite, iako snimam, samo ću da promijenim ove kablove. Stavit ću ovaj. Evo vidite, snimam jedno i drugo i telefon, evo ga. Evo ga, puni. Ste vidjeli? Još jedan put. To vam je to, narode moj. Nadam se da se video svideo, nadam se da ste nešto naučili. Ostavite komentar da li biste vi ovo ikada i probali. Ja sam probao, uspeo. Bilo je malo problema u vezi struje. Rekao, imam ovih baterija i od Rayobija i od Parkside i ovu staru od Kuma. Kume, hvala. Samo da se javim. Bitno je samo kad te zagusti da imaš. Mi do sljedeći puta. Vidimo se.